boy. I pozdrav svima, dobrodošli u novu epizodu Jungle A to Z. Sada brinjam ljudi, ovo je 132. epizoda ili treća ako se ne varam. A mi igramo Volibera u džungli, full moon speed Volibera, zato igramo Predator. Ali ja nećemo postaviti rune, ja sam trenutno u Grčkoj. Većina vas to zna, ako ne znate, na Instagram brzo svi, @doublem. Zabratite brata da znate gde sam, šta radim. Ali dobro, evo ga prošli game sa Vladimirom, nažalost izgubili, jebi ga, pičke, nisam ja kriv. I naravno, Rune Masteri za ovaj game, ljudi, igramo full moon speed Volibera sa Predatorom, ima sve da ih navrtamo, sve. Sajde. Nisam siguran šta da startamo, startovat ću moje, znam da je firuje, tako ću startovati je. To će ofiruje kripa, ja ne primam taman damage. Lagam, čistimo džunglicu, imamo Senu i Lushana na botlinu. Ja nisam primio damage uopšte. Treba će neki early boot s obzirom da igramo šta? Igramo full movement speed Volibera. Kao što sam već rekao, nisam mogao probali još. Iskreno ne znam da sam u životu igrao Volibera. Ali nema ves. Neću ovo smajtom. Neću double da bacim na tog, pošto ću da bacim na ovog. I lagano, čisti se džunglica, Volibear uopšte nije težak džungler za igru. S obzirom da ima ovaj broken fear, trebate da ga probate sigurno ako tražite nekog džunglera. Volibear is the way to go. Tako da lagano. Očiški na 3 kampa, ja se nadam da smo mi dobili polufinale koji si igrali u subotu. Danas je nedelja, tako da pratite, kažem, na Instagramu. Kačit ću ako igramo finale ili ako smo izgubili polufinale, ali ne, brate, smo izgubili. Kad je WM izgubio, brate, polufinale? Random fight. Tako da, ajde bacamo full speed up da vidite šta ja radim u džungli. I ovej, i onda pravimo neke plijeve. Rangar je ovdje. Reši majmuna, pa gdje si pošao majmune grupi? Samo šamari bre, pa, Orianna rotation, znao sam da stiže, tamo sam imao i smite da smitujem bro ako mi bude trebalo. Nikad rakše, možda nisam rao bacim ja, nema vesu. Šta stižem ja, pa ovaj ga usro bez mene, mićo! Lagano, promocije za Diamond 2 ako ne znate, dobijemo, nikad rakše. Nadam se da ste svi spremni za ovaj. Pre jako dugo vežban, iako nikad nisam igrao Volibera. Znači šta radimo ljudi? Idemo s ove strane, popujemo Predatora, zalećemo se na njih i flipujemo jednog klika. Okej. Udaramo. Okej. Smajtujemo ga. Okej, flip. Let's go, nikada lakše game ljudi u mom životu nisam odigrao, verujte mi, baited friends, fuck, lagan game. Ljudi, sad u ovom momentu kad imate jungle item, ja više ne mogu, ne bi trebalo da umrem od Rengara, zato smo otišli na red smite, on nikada neće imati dovoljno damage za mene, tako da smo i više nego Gucci. Ako vi hoćete da budete Gucci, opavite taj like, idemo dva sama lajkova, iako nećemo stići, verovatno, ali idemo, lajkujte, idite dobro, bacite like. Ej, idem da ubijem ovog na topu. Stižem, brat moj. Ti ga ultuješ, dobro. Daj da palim Predator, mislim da mi ne treba. Okej, palim Q. Taman sam stigao bacim me da dobijem asist. Taman. Imamo Predator, samo se zaletimo i ide akcija. Ovo je mrtav možda. Au. Evo ga Predator. Kabum! Kavurma! Ja, znam se tako bi bilo pogled kao na napravim kill i samo vičem random na shit. E, to ćemo radimo u ovoj epizodi. Ovo je epizoda za to, ljudi. Wuuu! Let's go! Reši majmuna, bre! Bubrek sam mu izvadio. Da, ljudi, rekli smo, sad svaki put kada napravimo kill, moramo da kažemo nešto random. Znači, fokus Alexa da kažeš nešto apsolutno random.
Znaš što sam bacio ovo, nije mi trebalo. Ja bi da ga dajbujemo, aj hapsi. Hapsi. Čvarci! Tako je bre. Ovako ću ga smrfam ljudi u gratuk. Ide gas na maks. O, jer ja hapsim, opa, jedan basic, drugi basic, treći basic. Au, brate, nisam da bacim ultra, izgleda sam morao. A ja sam jeo govno, bacio sam sve da bi ga jurio. Umezo sam rasatuo reća zgrori. I opet ništa nisam rekao, zapravo ja sam treba fazon, sam bio sad zaki bud kada napravim brej. Sada ću kažem, čvarci, kavurma, sarma, nekike. O. Te brat, nisam bacio da bre, ovo sam! U akciju. Nećemo bacom ovdje dok neko ne dođe. Najše, bro! Ja idem na tebe. Brate, a što sam tako zbor? Jebate, kajtuje me, život mi kajtuje. Svaki put kad dođu pritisnem double, oni mi se flashuju. Ali svaki put ljudi kad pritisnem double, oni mi se flashuju. Pičke. Šta je sad bilo, pičko mala? Sedi dole. Let's fucking go. Ovo je treći zmaj, još jedan zmaj i dobijamo insane damage. Imamo Shurelio, tako da sam sad mnogo brz i mnogo jak. Mislim, jak sam svakako. Ali sad sam mnogo brz. Treba će nam neki magic resist. To je sigurno, treba nam ovo. Ovo nam daje isto movement speed, to je sigurno. Či, vidjet ćemo, možda stignemo do 1k movement speed. To bi bilo odlično za nas ovi za clickbaitanje, zar ne? Zar ne? Look at me, boys. Never mind, look at me, ništa uradio nisam. O, gdje si ti bolan? Pa gdje si ti boš? Ajmo barana sad, ajmo sad barana. Okej, idemo po ovo, oni hoće se bio ovdje svi sa mnom. Mogu probaju da dobiju batine. Okej. Double, nice. Movement speed, okej. Imam još jedan buff za movement speed. Neće mi trebati. Okej, vratili smo ga. I ti si moj. Šta kažem, hoćemo... Mekike! O? Ljudi, moramo da imamo koji nam je movement speed sad. Či idemo kad vidimo. Sad je pitanje svega, koliki movement speed ćemo imati. Okej. 916! Let's go! Šta je pičko, dođi bre da se nabadamo ja i ti u glavu. Šta je bilo, a? Šta je bilo bre, dođi da ti izudrnam, majmune mali. Sad kad me ubija fazan. Ajde, kreni se da mi baciš basic ako smiješ. Kreni se da mi baciš basic ako smiješ bre, sedi dole. Koje batine dobijaju ljudi, nisu svesni šta im radim, brate. Na lagan game, full movement speed, 920, tamo neću to da zaokružim na 1000. Ovaj, za clickbait, naravno mora se clickbaituje ako želite da budete youtuber. I da mi do Rogonu stignemo tih 50k, brate, za kraj godine. Lako ću li sabijam, brate, u Grčkoj, verujte mi. Verujte mi. O, tipi. Ne, GG upgrade! Lagano rješavamo. Senit rješava na sve strane. Nikad lakše. I nikad jače. Da imamo koliko smo dobili, ne, nismo dobili RB, možemo da imamo damage dan iskreno, s obzirom da sam išao na full movement speed, a ne na damage. Bilo bi cool ljudi da vidimo koji mi je damage dan bio, ajde. Ok,
ništa damage dana ljudi, ali evo haos u sobi. Tu je brat da vas pozdravi, hvala vam puno što ste gledali ovu epizodu Jungle A to Z-a. Lagano se bržemo kraju celog serijala. Još malo epizoda stiže vam Yasuo, vaša omiljena epizoda sigurno, iako već nije izašla. Stiže Yumi, stiže Zed, zaista brutalne epizode, tako da ako niste i dalje, lajkujte, subscribeujte se, postanete gamere i naravno palite to zvonce, da uvek znate kad izlaze klipovi. A mi se gledamo u sljedećoj epizodi Jungle A to Z-a. Peace! By Freljord's might!